A ovo čije je cev? A to je sve naš posjed. Hm? Od pruge, to je sve naše. Evo to su bufe za... A voda odatkle dolazi? Iz Gradašničke reke. A. Iz Gradašničke reke. Da vam kažem, moj dede mjesecima održavao da uspostavi to posle Turaka da radi. Imam arhivsku građu da je od oslobođenja Turaka. Moj dede ima rešenje, polagao je taj vodeničarski zanat. Dolaze evo da deca, vidimo dalje. Dolaze deca iz dve struke da. Škola na praksu, dolaze škole, vrtići. Dolazi Kustos, Mila Panajotović. Sad ću da je pozovem i ona da dođe. Okej. Okay. Zna za dede. Tomo, ajde da mi pokažete. Evo. A šta on, to je kanal? Da. Tu je išla voda? Da. On je odvrnao godinu dana vodu, ja ne mogu... Voda je išla tu? A jeste, išla je tu, evo njegova kuća, enoga, a sad neš. Ali s te strane je zagrađeno, ne možete da prođete da snimite asfalt. Ja sam to posila dva puta ove godine. A gdje je on zatvorio? Eno tam, ovom je kuća, ovom je kuća. A ovo je njegova kuća? Hm? Ne znam je li po kanala, ništa. A pa dobro, on je stavio cevi. Pa tu ima. A ko je stavio te cevi? On? Ja mislim da je opština to stavila. Ne znam, ne znam. Ali... Ja sad vidim tu, nije tu problem. Pa to je asfaltirano sve. Da, da. Pa nema, to je suvo. Pa suvo, to kanal zapušten totalno. Pa negdje je zatvoren kanal. Ona mi je rekla da je tu problem. Hm? Ona mi je rekla da je tu problem, međutim ja ne vidim da je tu problem. A šta je problem? Zapušten kanal. A gdje su ga zatvorili? Pa to je već druga priča, ne znam. A on li to njegov? A? Ne znam ti, ne znam, ne znam, jesam, ja samo što se vodenice tiče mogu da ti kažem. A ovo? Ne znam ja koja je šija kuća i tako. On je sebi napravio put tu. Da, da. U stvari ono, dakle znam ko. I šta sad, ona nema vodu da radi? Da, da. A vodenica... Ali to još od ozgo nema vode. Pa da li je tamo negdje zatvoreno? Neki gore nisam bio. Pa šta je on zatvorio kad su stavljeni cevi? Ništa ono tu ne može durati. Hm? Pa ništa, to treba da se cijel kanal popravi. Šta? Cijel kanal treba da se sredi. Pa da, da se očisti kanal da bi moglo da... Da bi moglo da radi. A što to kamen? Sad je činjenica da bi to možda ometalo kad se zatvori, kad se za... A tu je nekad išla voda? Išla je pa da. Hm? Mlin je radio.
200 godine radio mi. I sad ne radi jer nema vode. To je ta vodenica. To je ta druga, druga, da. Koja ne radi isto? Ne radi. Hajde vidim. Tu nema ništa.